Dame i gospodo, dragi prijatelji, zahvaljujem vam se na početku odmah na izdvojenom vremenu što ste došli da zajednički večeras malo porazgovaramo i da o jednoj zanimljivoj temi iz, da kažem, savremene istorije. Na početku ću se samo zahvaliti Kulturnom centru i kolegi Milanu Miciću koji su mi evo omogućili da večeras mogu sa vama ovde da vam predstavim ovu temu. Naziv teme je uzroci i karakter kolonizacije Vojvodine posle Drugog svetskog rata, tačnije za period kada je i trajala kolonizacija, a to je period od 1945. do 1948. godine. Ja sam pripremio jednu prezentaciju, nadam se da ću se snaći da je pustim. Evo ga. Pa ćemo odmah krenuti sa pričom. Nakon Drugog svetskog rata na prostoru, da kažemo, bivše Jugoslavije, odnosno nekadašnje Kraljevine Jugoslavije, zatekla nas je sledeća situacija. Siromaštvo, glad, još uvek je bilo mestimično i ratnih sukoba, iako je zvanično rat bio završen. Jedna opšta situacija koja je ukazivala na to da može da dođe do jednog veoma teškog stanja, a to je da se dođe u situaciju gladi na prvom mestu i da se dođe do nekog, znači, stanja koje ne bi baš bilo poželjno tek na samom kraju rata. Stoga su nova narodna vlast, koja je, znači, sad u to vreme, znači, partizanske jedinice su izašle kao pobednice iz ovog rata i već tokom rata, već od 1943. poznato vam je drugo zasedanje Avnoja, da su donete već neke odluke u pravcu, znajući kako će tok rata ići. Oni su doneli i ozakonili su sve te odluke Avnoja. Zatim, jedna od odluka Avnoja je bila da se izvrši oduzimanje neprijateljske imovine. Zatim, tu se već predviđa naseljavanje napuštenog područja u Vojvodini, znači, priča o kolonizaciji i naravno formiranjem privremene vlade u martu mesecu 1945. Iako mi još nemamo zakon o kolonizaciji, donet je, ustanovljeno je resorno ministarstvo, a to je ministarstvo za kolonizaciju. Potom u avgustu, 23. avgusta 1945. Donet je zakon o agrarnoj reformi i kolonizaciji, zatim je sledilo što se tiče zakonskih uredba o naseljavanju boraca i formirala se glavna komisija za naseljavanje boraca u Vojvodini. Evo ovako izgleda službeni list u kome je, recimo, ozakonjene su odluke drugog zasedanja Avnoja, a ovo je, recimo, jedna odluka u kojoj se kaže da Nemac koji je ostao, kako mu se oduzima imovina kao neprijatelja. I takvu jednu odluku sam našao, inače, za one koji su se povukli, to je automatski važila takva jedna odluka. Još jedan segment koji je bitan uoči ove kolonizacije jeste da je doneta odluka o privremenoj zabrani povratka kolonista na Kosovo i Metohiju i Makedoniju. To su bili kolonisti koji su između dva svetska rata naseljeni tamo. Za vreme Drugog svetskog rata prošli su veliku golgotu, većinom su bili raseljeni i naravno da su posle rata hteli da se vrate na svoje imanja. Međutim, država je 16. marta donela odluku o privremenoj zabrani i da će se za njih naći rešenje, jer upravo se očekuje zakon o agrarnoj reformi i kolonizaciji. Naravno, ovi kolonisti su usmereni da se presele u Vojvodinu. Nije nađeno rešenje da se oni vrate na svoje mesta gde su živeli. I evo upravo tu pominjem jedan slučaj kolonistkinje iz Vrbasa koja je bila naseljena u Makedoniji, živela je u mestu Radovište i šta je za njima, ona imala tada 7-8 godina kada je se doselila u Makedoniju. Pričala mi je čak da je znala turski, pa tako nas dvoje smo se smejali u celoj priči, pa je prošla Golgotu da se vrati u rodni kraj za vreme Drugog svetskog rata i onda očekujući da će se vrati u Makedoniju, ona sada dobija da se seli u Vojvodinu.
Svi ti kolonisti su tražili i podnosili zahtev, već kada su bili primorani da idu u Vojvodinu, da budu negde blizu svojih zavičajnih grupa, svojih sunarednika, rođaka, i donekle se to i, mogu reći, u većini slučajeva ispoštovalo. Evo te odluke Nacionalnog komiteta za oslobođenje da se zabrani povratak na Kosovo, Metohiju i u Makedoniju. Evo ovako je izgledao, sve novine su objavile vest da je zakon o agrarnoj reformi i kolonizaciji izglasan u Narodnoj skupštini, i sad ćete vidjeti ko je bio politički kadar. Ovo je Sreten Vukosavljević, znači ministar, prvi ministar kolonizacije, prvi i poslednji, ajde tako ćemo reći. Razlog je, zašto kažem i poslednji, Sreten Vukosavljević inače bio sociolog, a imao je veliko iskustvo u sprovođenju kolonizacije između dva svetska rata. Upravo je on ove koloniste sprovodio. I on je doživeo jednu tužnu sudbinu, a to je da on je stao ipak iza ideje da ovi ljudi treba da se vrate na svoja imanja na Kosovo i Metohiju, znači branio je njihov, branio je praktično svoj rad. I šta mu se desilo, evo samo ću reći u dve rečenice, a to je da je jednog dana došao na posao u ministarstvo i sekretarica mu je rekla, pa od danas ministarstvo više ne postoji, ja ne znam zašto ste vi došli na posao. Vrlo neprijatna jedna situacija. To je bio praktično jedan politički obračun, on je sklonjen, ministarstvo je ukinuto, a sve obaveze ministarstva preuzelo je ministarstvo poljoprivrede, koje će nastaviti da radi na kolonizaciji. Pazite, ministarstvo je u martu 45. zakon u avgustu 45. a u februaru 46. već imamo ukinuto ministarstvo. A to je period možda najvećeg jeka preseljenja, znači kad kreće, 46. godina je bila ključna godina kada se najviše ljudi preselilo. Edvard Kardelj je u to vreme bio predsednik zakonodavnog odbora koji je o svim ovim zakonima negde i odlučivao. Moša Pijade je bio predsednik Agrarnog saveta, ovo su bili članovi, da ih sad ne iščitavamo, i ministar poljoprivrede u to vreme bio je Vaso Šubrilović. On vam je još i poznat iz vremena Sarajevskog atentata, tada je bio mladić, a predstavnici opozicije u toj privremenoj Narodnoj skupštini, Milan Groli i Jaša Prodanović, su se u to vreme borili negde za prava, bili su protivnici takvog sprovođenja agrarne reforme. Inače, za Jašu Prodanovića, to sam negde pročitao, glasilo je kad je umro, neko je napisao epitaf, kaže, ovde leži Jaša Prodan, Titu veran, kralju odan. Prosto, vlasti su negde i protiv njega, protiv obojice i protiv njega Grola vođena je kampanja, oni su se trudili, ali nažalost nije bilo uspeha. Znači, ovo su institucije praktično koje su bile vezane za kolonizaciju, malo pre sam ih i pomenuo, i evo vidite, znači, kako je, ondašnja štampa je jako dobro prenosila sve vesti o kolonizaciji, pa evo je jedan intervju sa ministrom Vukosavljevićem, uredba o sprovođenju naseljavanja boraca. Pazite, tom uredbom mi imamo sad prvi put izdefinisano ko to može da se naseli, ko to može da se kolonizuje. Na prvom mestu učesnici Narodno-oslobodilačkog rata na strani partizanskog pokreta. Oni kojima su stradali, znači, članovi porodice u Narodno-oslobodilačkom pokretu. Do detalja je izdefinisano koliko se zemlje dobija, otprilike išlo je 1,5 jutara po članu porodice. Ova uredba je bila negde osnov priče za preseljavanje. I, naravno, trebalo su da se odrede naseljeničke kvote, koliko će se ljudi naseliti u Vojvodini. Govorimo o 45.000 porodica sa prostora cele Jugoslavije. Moram samo naglasiti, mi sam na početku rekao da je kolonizacija sprovođena, da imamo u unutrašnju kolonizaciju, kad kažemo unutrašnja, to je unutar svake federalne jedinice. Znači, ljudi su se premeštali. Ili, ovo je spoljašnja kolonizacija koja je išla ka Vojvodini. Znači, iz svih federalnih jedinica ka Vojvodini. I evo vidite, 12.000 porodica iz Bosne i Hercegovine, 9.000 iz Hrvatske, 7.000 iz Crne Gore i tako dalje. Šta je sad zanimljivo? Mi kad sve ove cifre saberemo, dobijemo 45.000 porodica, i kada negde pomnožimo sa prosečnom porodicom koja je brojala oko 6 članova, dobit ćemo blizu 250.000
ljudi je preseljeno u roku od recimo godinu, godinu i po dana. I to se smatra najvećim organizovanim preseljenjem stanovništva možda i u svetu da se takvo pomeranje, odnosno organizovano, desilo. Šta je bilo zanimljivo? Ove naseljeničke kvote koje smo malo pre pomenuli, trebalo je sad rasporediti te ljude. I sad recimo, imamo stanovništvo Bosne i Hercegovine, imamo ga i u Banatu i u Bačkoj, delom. Ima neki manji deo i u Sremu. Zatim, stanovništvo Crne Gore je išlo uz Veliki Bački kanal. Zatim, stanovnici iz Hrvatske išli su, znači, severozapadni deo Bačke. Slovenačko stanovništvo je, znači, južni Banat. Makedonci takođe u južnom Banatu. Ima jedna zanimljivost. Na sednici Agrarnog saveta postojale su razne varijante gde će se ko naseljavati i rečeno je da će Slovenci da se nasele recimo ispod Subotice. Na šta je, kažu, to je priča profesora Gaćeše, kome je znači direktno ispričao kao član Agrarnog saveta Vasa Čubrilović, njegov profesor, kaže, odreagao, nemojte da stvaramo veliki katolički lobi u Bačkoj. Vrlo zanimljivo da jedan Moša Pijade tako reaguje i da se o tome u to vreme razmišljalo. Ovde imamo recimo evo kako je naseljavana Bačka i da bi se jedna kolonistička porodica preselila, šta je ona sve morala da rade? Odnosno, daćemo jednu prvo predpriču. Bila je jaka propaganda. Narodno-oslobodilački odbori u to vreme su vršili propagandu prema svom stanovništvu u dinarskim krajevima. Da se što više ljudi preseli. Jer, znate kako, svugde je postala i jedna, da kažemo, zadrška. Na osnovu te propagande mi imamo sledeću proceduru. Podnosi se molba Ministarstvu poljoprivrede federalne jedinice. Ovde je u pitanju federalne jedinice Crne Gore. Zatim se piše Ministarstvu kolonizacije, jedan upitnik u kome se sve o nosiocu kolonizacije, koliko ima članova, da li je imao stradalih u ratu i tako dalje. Znači, navode se svi podaci. Ove molbe su se dosta brzo rešavale. Bilo je jako mali broj molbi koje nisu pozitivno rešene. Zatim se na sve to lepo dobijalo rešenje i odluka. Kada se dobila odluka, kretalo se i razmišljalo se već o preseljavanju. Svaki kolonista je morao imati voznu kartu. Znači, to jesu bili vozovi bez voznog reda, kako se to ovako danas popularno kaže, ali svaki kolonista je imao svoju voznu kartu. Svaki konvoj koji je se kretao imao je svog vođu puta, znači, apsolutno jedna organizacija. Putovanje je u to vreme finansirano od strane ministarstva, a ministarstvo je podiklo kredit kod Narodne banke. Znači, imamo jednu apsolutno jako dobru i čvrstu organizaciju. I evo kako izgleda jedna putna i vozna isprava. Elem, čuo sam jednu anegdotu, kada su se naseljavali ovde stanovnici Crne Gore u Bačkoj, da je u Bačko Dobro Polje trebalo da se naselje današnji stanovnici Vrbasa, a današnji stanovnici Vrbasa u Bačko Dobro Polje. Tu je došlo, Boga pitaj, do kakvih, kažu, previranja. I kažu, meni je pričala jedna kolonistkinja, kaže, nama su samo tokom noći svima tražili putne vozne karte, a posle su im vratili, na onim je pisalo Vrbas, a odjednom je pisalo Bačko Dobro Polje. Ovo je više jedan prikaz da se anegdota po meni više prikazuje kakvih se stvari moglo tu isto dešavati, da nije organizacija bila u potpunosti, da prosto to nije baš funkcionisalo onako kako baš izgleda. I evo, propusnice za putovanje. E sad, kakve su bile te putne trase? Znamo da je železnica bila u veoma, da kažem, ruiniranom stanju. Mali je broj ostao tih železničkih traka koje su bile cele. To su uglavnom radilo se u dinarskim krajevima, kad kažem dinarskim krajevima, mislim od Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini, o trakama uskog koloseka, koje još pravljene za vreme Austro-Ugarske. Na put šta se moglo poneti, mogao je tovar do 1000 kilograma. Mada postoji jedna izjava Vlade Šegrta, ministra poljoprivrede,
Bosne i Hercegovine, koji je u jednom intervju u Sarajevskom dnevniku, ne treba ništa da se nosi, kolonisti sve čeka u Vojvodini. Međutim, ta prva tura koja je otišla i kad su zatekli da nemaju aman čime da se pokriju, onda su, brzo se glas proširio, pa su onda svi nosili i više nego što treba od tog pokućstva. U vagon se unosio šporet, pošto je početak bio u jesenu, kasno već jesen, septembar, oktobar, novembar, dok se bilo, ložila se vatra, na punktovima određenim je deljena hrana, čak su i na određenim punktovima postojali i lekari koji su kontrolisali šta se dešava u vagonima. A ja imam jedno svedočenje jednog koloniste koji mi je pričao kada su prelazili reku Neretvu na Gabeli kod Čapljine, čekali su da dođe skela koja će da ih prevozi i, kaže, njih su sve potrpali odjednom u tu stanicu, u železničku stanicu. Počeli su odjednom da puštaju DDT prašak, da ljudi su, kaže, povraćali i oni su, kaže, shvatili da se radi o provokacija. Pitan, kakva provokacija? Pa kaže, morate shvatiti da je ovo zapadna Hercegovina, da je još uvek rat relativno nije bio završen i da je postojalo provokatora. Ja verujem da se ovakav jedan događaj mogao desiti. Evo kako su izgledale železničke stanice u starom kraju, sa kojih su opet austro-ugarska gradnja, i imamo opet ove ovde na kojima su silazili i dolazili. Predmeti koje su kolonisti doneli danas su prava etnografska retkost, evo imamo jedan kalup za opanke, sač, imamo samar, evo ovakva vrsta šporeta je upravo ubacivana, to su takozvani fijaker šporeti. Tako da je to danas vrlo jedna retkost i ima svoju već i muzejsku vrednost. Evo recimo jedna mišolovka, evo prvo, burilo sa vodom, lopar za vađenje hleba iz peći, krplje, ove su desno dole za gaženje kroz sneg. Znači njima sve što je padalo pod ruku, gledali su da ponesu sa sobom. I evo putnih trasa, evo recimo iz Nikšićkog sreza kuda je išlo se preko Slavonskog Broda do Novog Sada. Evo recimo deo koji su, kada su išli iz Srbije, znači iz ovog dela, sa Primorja. I naravno štampa daje o svemu izveštaj. Evo ovde imamo majku narodnog heroja, Dukice Grahovca, koja nosi orden svog sina i znači odlazi u kolonizaciju, odlazi da se naseli u Vojvodini. I znači imamo ovakve izveštaje kada su krenuli kolonisti. Evo slovenačkih kolonista, evo kolonista iz Srbije, kolonisti iz Pirotskog okruga, kaže na Topčiderskoj stanici, evo vidite kako su oni izgledali. Tokom ovog putovanja bilo je nesrećnih slučajeva. Imam jedan primer na ulazak, pred ulazak u Vrbas, da je jedan kolonista po imenu Stevan Mićunović samo klonuo glavu, imao je preko 60 godina, verovatno je to bilo slabo srce. I ja pitam šta je bilo s njim, pa kažu odneli smo ga kod rođaka koji se već naselio odmah u kuću i sutradan je organizovana sahrana. Stric mi je svedočio jednu priču, pošto je bio u tom vozu, kako je žena ispala iz vagona, da li je ostala bez noge, šta, ali uglavnom bila je nesreća. Međutim, jedan slučaj koji se desio u Slavonskom Brodu, o kome sam dugo istraživao, jeste veoma zanimljiv. Koliko je i tužan, toliko je zanimljiv. U pitanju su kolonisti koji su krenuli iz okoline Bileće. Krenuli su za Gajdobru. Kada su prošli deonicu od Sarajeva do Slavonskog Broda, u Slavonskom Brodu premeštali su se u vagone šireg koloseka i sad to su i veći vagoni, pa više nije bilo po dve, nego po četiri porodice i nisu imali dovoljno vagona i oni su im dali jedan vagon za hranu. To su bili vagoni koji mogu hermetički da se zatvore. I tu je ušlo 15 članova, znači ne znam koliko je porodica, mislim da je 5 porodica čak bilo. Tokom noći je bio prelazak, kada su prešli u Slavonski Brod, železničari su videli zatvoreno, otvorili su, imali su šta da zateknu. Šporet koji je bio, neko je onaj sulundar gurnuo unutra, zatvorio vagon tokom prelaska reke Save, ljudi su se ugušili. Spaslo se svega nekoliko tih kolonista. Evo o tome imam, ja sam našao izveštaj u arhivu u Sarajevu. I naravno,
15 ljudi je sahranjeno u Slavonskom Brodu, a sada izašla je komisija, deo komisije je došao iz Beograda, deo komisije iz Zagreba, sve je to odrađeno u tajnosti, o tome se ništa, u pitanju 19. decembar, i tek kroz mesec dana, ja sam samo pronašao, evo vidite, ovo je pogrebni zavod Tuga, znači iz Slavonskog Broda, gde imamo svu opremu koja je nabavljena da bi se ti kolonisti sahranili. I na kraju vidite, 7. januara mi saznajemo rezultat toga, napravljeno je da su saboteri bili železničari. Mislim da je jedan od ovih železničara streljan, dok su ostali bili kažnjeni. Ja sam u ovom slučaju tražio i podatke u arhivu u Sarajevu, međutim, oni se još uvek sudski, taj proces se nalazi kod njih u arhivi suda i nisam imao pristup. Ovo je, kažem, eto, jedan bio poseban slučaj. Što se tiče Novog Sada, Novi Sad je odigrao jednu veliku i značajnu ulogu, on je bio čvorište za sve koloniste. Oni su ovde dolazili i dalje raspoređivani na dalje pruge, što u Banat, što u Bačku, dobijali su hranu, hleb, mleko, ja sam nalazio u raznih dopisa u arhivu da kažem, molim vas, pošaljite toliko litara mleka, stižu nam deca, stižu nam starci i tako dalje. A naravno, ono kao što i danas izgleda, politički kadar je u to vreme obilazio koloniste, štampa je o tome uredno davala izveštaje, pa evo vidite kako Moša Pijade i Vlado Šegrt obilaze na Novosadskoj železničkoj stanici. Dolazak, evo vidite, grupa doseljenika, pa zatim evo imamo kako su dočekani u Jaši Tomiću, i evo vidite kako su izgledale ovo sve izveštaje, mislim da je ovo iz Duge, iz časopisa Duge iz 45. i 46. godine, kako su izgledali ti kolonisti. Kako je izgledalo kada oni dođu u mesto koje im je namenjeno? Prvo se kažu čudu načude, otkud volka ravnica, i malo ovde iđe brda, to je glavno pitanje. To je najbolje i opisao Branko Ćopić u Osmoj ofanzivi. Prvo su išli u kolektivni smeštaj. Iz tog kolektivnog smeštaja odlazilo se u javna kupatila, jer zamislite neko posle 15 dana nekupanja, a putuje stočnim vagonom, punim slame, puno ljudi, na šta je izgledao samo taj čovjek kad izađe iz toga. Znači, išlo se na kolektivno kupanje, zaprašivanje, znači gledalo, vodilo se računa ni o nekoj, nego uopšte o higijeni, i onda bi tek iz tih kolektivnih smeštaja formirala se komisija za dodelu kuća. Formiranjem tih komisija, u te komisije ulazili su naravno i kolonisti, i naravno da je tu bilo nepotizma, da će svak svome najbližem da pomogne, pa ima jedna anegdota, kažu, pitaju člana komisije, pa isti više, kaže, našo kuću, kad ćemo te naseliti? Pa kaže, našao sam tu nešto, kaže, malo u centru. Pa oni odu, ono, zgrada gimnazije, ni manje, ni više. Kako su pokućstvo dobijali? Svo pokućstvo koje se našlo u kućama od strane podunavskih Nemaca koje je ostalo, to je pokupila uprava narodnih poljoprivrednih dobara u svoje magacine, i onda je po potrebi, to se onako kao u komunizmu, kao što se zamislio, svima jednako deljeno. Naravno, ni to nije jednako deljeno, i tu je dolazilo često do pobuna. Evo, ovo je jedan dokument, lični dokument, porodični, da vidite sa kakvim papirom se ulazilo u kuću, bez ikakvog pečata. Ovde piše dodeljuje kuću u ulici Tozinoj, broj 84, Pavlu Orboviću, mom dedi, i otprilike svakvim dokumentom se ulazilo u kuću. Ovo su možda ređi dokumenti koji ne mogu baš da se nađu danas u arhivu. A što je zanimljivo, ovaj crveni tekst piše kome je kuća ranije bila dodeljena i da taj nije se tu naselio, pa su dali sledeće. Ovo su tipovi kuća, znači, kolonisti su dobijali od kuća tipa vila sa Einfurt kapijom do straćara koje se samo nisu srušile. I naravno da će tu biti prva nezadovoljstva. Ovo je jedan nalog Uprave narodnih poljoprivrednih dobara, šta da se dodeli, vidite, kreveti, slamarice, dunje i tako dalje za nabavku. Nakon ovog išla je dodela zemlje, formirane su komisije, naravno u kojima su opet bili kolonisti. Samo da kažem da je 500.000 katastarskih jutara bilo određeno u Vojvodini za raspodelu kolonistima. Rekao sam i ranije, 1,5 katastarski jutar išao je po članu domaćinstva, a za porodice narodnih heroja
ili žrtve Narodno-oslobodilačkog rata išlo je 20% više. I ono što je u štampi poznato, izlazio je dodatak u Slobodnoj Vojvodini koji se zvao Kolonista, koji nam je danas dragocen za izučavanje kolonizacije Vojvodine. Ja sumnjam da su ga kolonisti čitali, prvo nisu imali kada, drugo radilo se o velikom broju stanovnika koji su bili nepismeni, a sad ćemo vidjeti šta se i dalje dešlo. Ovo je jedan prepis dokumenta o dodeli zemlje. I evo vidite kako kolonisti u Pašićevu, svi srećni, gledaju u papire, možda je neki naopak okrenut, da li je, koju je zemlju dobio, gde se to nalazi. Međutim, ta zemlja dugo nije bila u njihovim rukama, jer vlast je odlučila da se formiraju seljačke radne zadruge. Kolonisti su upravo bili promoteri, jer to zadrugarstvo je osnivano po principu kolhoza u Sovjetskom savezu. Svi jednako da imamo, svi jednako da radimo i tako dalje. Kolonisti osnivaju, svaka zavičajna grupa kolonista osniva svoju seljačku radnu zadrugu i u toj dobije ime po narodnom heroju iz tog kraja, ili recimo po zavičaju Hercegovina, recimo u Ravnom Topolovcu, pa po Savi Kovačeviću, pa sad da ne nabrajam, Sloboda, Sutjeska, Partizan, to su bili sve nazivi koji su se davali tim seljačkim radnim zadrugama. Međutim, starosedeoci ovaj princip tek nisu prihvatali. Zamislite, onim bogatijim starosedeocima oduzimana je zemlja da bi bila data kolonistima, vlast je izvršila pritisak i počele su već negde krajem 1946. da se osnivaju i prve seljačke radne zadruge starosedelaca. Kasnije će se ove zadruge polako ujedinjavati, jer zadruge su i bile jedno mesto, da vam kažem, i sukoba, takmičenja. O, pa mi smo bolji, mi više obradimo i tako dalje. U zadruzi se merna jedinica za rad je bila trudodan. Isplaćivalo se onim doznakama, čuvenim tačkicama ili u proizvodu koji se proizvede, tako da je to bio princip rada. Evo vidite opšta uputstva za osnivanje zadruga, to je odmah izašlo u štampi, na osnovu toga su i osnivana, na osnovu ovakvih uputstava države. I evo kako je izgledalo rad u polju. Odlazi se i kreće u polje sa pesmom: oj devojko, ružo rana, koliko imaš trudodana. Ili evo vidite branje kukuruza. I evo vidite upravni odbor seljačke radne zadruge Hercegovine u Katarini, odnosno današnjem Ravnom Polovcu. Seljačka radna zadruga Njegoš. Evo vidite jedna vršitba kako je izgledalo u zadruzi, ovo su vršalice. Kolonisti su prvi put videli ove mašine i obučavali se na njima. Uverenje da je neko član zadruge. E sad, pošto su kolonisti ovde došli kao da su pali sa neba i sve im je bilo novo, za njih su morali biti organizovani kursevi. Zamislite, nešto je meni zanimljivo, da je prihvaćen i odomaćio se taj izraz tečajevi. Tako da svugde ćete vidjeti tečaj, domaćički tečaj, znači da domaćice nauče da skuvaju i spremaju hranu kako se sprema u Vojvodini, za rad u polju, za rad sa stokom i tako dalje. Međutim, glavni partijski zadatak je bilo opismenjavanje naroda. Jedan od vrlo dobrih ideja, to su takozvani analfabetski kursevi, na kojima su išle i starije žene, a bilo i starijih ljudi. I sad, tu je bilo jednog kontraefekta. To se održavalo posle svih onih mogućih radova u polju, kada su svi umorni pa im se spava. Suština je bila da se svi nauču potpisati. Ja pitam pokojnu babu, pa kako je to izgledalo, taj kurs, pa ona objašnjava kako su učili da sriču i sve. A onda kaže, moj otac, on je imao tako jedno 6-7 godina, zavuku se ispod stola, pa slušaju, pa kad dođu u kući, onda oni njima viču A, B, V, i onda se ovi postide i onda više neće da idu na taj kurs. Znači, bilo je različitih situacija. I evo vidite, znači, kulturno-prosvetni rad među kolonistima. Štafeta, naravno, mladosti, koja je već tih godina počela. Učešće na prvim izborima na kojima je trebalo da se izglasa poverenje novoj vlasti. Evo jedno uverenje o položenom analfabetskom kursu. I evo vidite kako je to izgledalo kada žene uče da pišu. I evo jedna zanimljiva karikatura gde kaže gospodin učitelj nema prečeg posla nego da
nas uči, ja ću vas učiti pismenosti. Jedna zanimljiva tema o kojoj je već ovde na ovoj tribini bilo reči, a to je sukob mentaliteta. Ja ću vam reći, evo samo da vidimo, pogledajte kako su izgledali kolonisti. Pogledajte ovog Krajišnika kako izgleda sa lulom. Vidite kako su oni izgledali, a pogledajte kako izgledaju starosedeoci, građanska nošnja. Sam taj prvi susret po izgledu već je ukazivao da će postojati makar ruga s jedne i druge strane, nekom se neko fizički neće dopasti, ali opet sve one priče, mi imamo tu različitih anegdota, pomalo i preuveličane u viceve da su kolonisti baš rušili Hitlerove spomenike, a u stvari su rušili kaljeve peći ili da su, ne znam, verovatno se dešavalo nešto, ali ja sumnjam da je kolonista ipak bio neinteligentan čovjek i da su baš takve stvari mogle da prođu. Što se tiče adaptacije, malo ćemo reći nešto o zdravstvenom stanju, tu imamo tuberkulozu, koja je harala među kolonistima, koji nisu jeli dovoljno slanine, koji nisu bili, čija pluća nisu bila naviknuta na ovaj vazduh ovde. Harao je pegavi tifus, pelcovanje. Protiv tifusa išlo i našao sam podatak, pošto kolonisti nisu hteli da se pelcuju, naravno da je moralo da se ide sa propagandom, pa išla predstava koja se zvala Putujuće pozorište, koje išlo po kolonističkim mestima i taj promovisalo je, znači, priču da treba da se vakcinišu. Tako da je ova tema, vidite, u svako doba aktuelna. Dečije bolesti su bile, žrauške, šarlah, sve je to nešto bilo što je uticalo na njih i što će posle većina njih, ovi koji će imati ove probleme, doneti odluku da se vraćaju u stari zavičaj. Pogledajte ove naslove kod naših kolonista u Vojvodini. Znači imamo Podgoričku pobjedu, imamo Sarajevski dnevnik, svi će oni novinari pisati i opet će pisati, znači, tamo da se izvesti kako je kolonizacija, kako je to uspeo proces i tako dalje. Kakva je bila ishrana? Kolonisti su navikli na mlečnu ishranu, navikli su na meso, recimo, preživara, dok ovde imamo svinjsko meso i tako dalje, ali jedan za mene fantastičan podatak koji pronađem, ovo je uputstvo za urine konzerve i vi sad ćete ovde na ovom spisku naći konzerve u kojima imate govedinu u sosu od višanja. Pa imate, da vam sad ne nabrajam kakve sve specijalitete francuske, što je za njih bilo, sačuvaj Bože, da otvore takvu konzervu da pojedu. Religije i kolonisti, ovo sam namerno ostavio jedno pitanje, otvorio pitanje. Ja pronađem u letopisu Srpske pravoslavne crkve u Starom Vrbasu, kaže, među kolonistima crnogorcima ima dobar deo religioznog sveta, koji veru vole, ovo je pisao Prota ondašnji, vole i crkvu poštuje. Ovo se može oceniti po tome što su mnogi prvih godina krštavali decu i tražili od pelo nad umrlima. Na prvi dan Uskrsa 1946. godine bila je puna crkva kolonista, tako da meštani nisu mogli ući u crkvu. I drugi podatak koji sam pronašao, da su u Kleku stanovnici kad su se doselili, znači okolina Trebinja, skupljali novac da zidaju crkvu. Naravno, vlast je ovo odmah izmenila, ovaj njihov program i odluku. Koji je bio osnovni razlog povratka, jer bilo je dosta povratnika, oko 20% stanovnika se vratilo, teško podnošenje klime, zdravstveni problemi, nezadovoljstvo dodeljenom imovinom, neslaganje sa mnogim odlukama vlasti, neprihvatanje novih običaja. Upravo u jednom članku novinskom nalazim da se kolonisti bune kako moja žena da šiša kosu, jer kako ona može da ide na sastanke, ona treba da sedi kući, to je ipak onaj dinarski mentalitet. I to su bile neke stvari, novi običaj koji će pomeriti stvari. Imate onaj fantastičan primer u filmu Granica, gde Lazar Istovski glumi onog Krajišnika, kaže mrš u Bosnu nazad, gde je prosto jedan bez gnev izbija iz tih ljudi i koji se vraćaju nazad. Sukob sa vlašću je bio čest, pogotovo u vreme ovih seljačkih radnih zadruga i ljudi su se tu vraćali. Ja imam jedan specifičan slučaj koji sam zabeležio u Gacku pre dve godine, gde mi je kolonista i ja sam pitao, tražio sam povratnika.
I kaže, njegov stric je 43. spasao Milovana Đilasa, koji se vraćao sa Sutjeske. Spasao ga u smislu, nahranio ga, napojio od... I ovaj mu rekao, ako ti kad budem trebao, ja ću biti nešto u vlasti. I kad je došla kolonizacija, oni su se naselili u selu Međa, u Banatu. Šta se dešava? Podvodan teren, kuća počela se ruši i on pravac tamo traži pomoć. Kaže, nije problem, doći ćeš ovde sa porodicom, železnicom i ja ću vas prebaciti u Surčin. Ali o tom nikom da ne pričaš. E sad, svaki on koji sretni Hercegovac ode u kafanu pa malo popije pa svima ispriča. I nastane pobuna u selu, kako on može, a mi ne možemo. I on se spakuje sve, ode, međutim ova pobuna i pismo pobune stigne za njim. Đilas kad je video ono, nema kud, kaže, imaš dve opcije, da se vratiš nazad u Među ili pravac Gacko. I on samo vozom produži u Gacko. Evo, to je jedan ovako zanimljiv primer koji sam zabeležio. Ovo je, recimo, tužba jednog koloniste koji se žali kako je ovaj mogao da dobije duplu kuću, da vam ne prepričavam, znači tu su bilo raznoraznih žalbi Ministarstvu kolonizacije upućivani. I evo otprilike spisak koji su se vraćali. Što se tiče jugoslovenske štampe, ona je to jako dobro otpratila, ovo su sve časopisi u kojima je izlazila i ovo su, vidite, kolonisti, evo, na ova dva prva, na Dugi i na Ženi danas. Na kraju bih zaključio priču o kolonizaciji, da je ona imala na prvom mestu human karakter prema svim ljudima koji su se našli unesrećeni u ratu. Da je bila jedan civilizacijski skok za ljude koji su došli iz dinarskih krajeva, iz ostalih krajeva koji su ovde sad naučili da upravljaju poljoprivrednim mašinama, između ostalog, drugačiji način života, videli električnu energiju, bilo onih koji to nisu videli. Kolonisti su na prvom mestu postali čuvari granica, zato su i ovde naseljavani, a da je ova kolonizacija bila ideološki obojena, to je činjenica, da je bila pod jednim stalnim nadzorom komunističke partije, pod stalnim nadzorom vlasti i da su kolonisti upravo bili ti koji su vlast branili. Kako moj kolega Milan Micić kaže, mi koji se bavimo, mi koji smo prvo potomci ovih kolonista, a drugo, mi koji se bavimo ovom kolonizacijom, mi na neki način i živimo ovu priču, pa sam odlučio, pa mi i dozvolite, da na kraju iznesem bar jednu malu emociju, pročitaću vam nekoliko stihova koje sam ja zabeležio upravo o ovim kolonistima. Pesma se zove Put. Kad smo ono za Banat pošli, udarila jesenja kiša i nebo plače. Samo oči naše sijaju ko mjesec i tuku varnice iz njih. Đedu se bijeli, objesili brci, majka rida, brat u Kolijevci plače. Otac je ostao, poslednji kuršum u Hercegovini uzeo mu je život. Lije kiša, u meni zveči svaka kap i danas. Lije ta kiša u meni, noge mi teške, ko banatsko blato za cipajlama. Sad bi u Hercegovinu da plačem i ridam, obješeni mi brci ko uđeda, ocu bi na grob, a moj grob gdje je, ni tamo, ni onamo.